Sad ćemo malo da se provučemo kroz neku potencijalnu gužvu. Tek je 11:30, tako da ne bi trebalo da ima nešto pretjerano gužve po gradu, ali idem tamo gdje se može očekivati, a to je kružni tok kod Ušća, Brankov most, malo po starom delu grada, recimo Zeleni venac, Terazijski tunel, da vidimo kakvo je tamo stanje i šta možemo tamo da uradimo sa ovim skuterom, da ne bude baš da ga vozim samo po otvorenom putu. I zbog samog testiranja u gužvi i zbog testiranja potrošnje. Jedva čekam mislim, daleko od toga da jedva čekam da ga vratim u salon, ali jedva čekam da mu ponovo sipam gorivo i da izmerim koliko je trošio. Stvari, čekaj, zašto ja stojim? Rekao sam da hoću da testiram šta ovaj skuter može. A on može da se provuče bez puštanja nogu, bez ikakvih problema u provlačenju. Navikao sam da budem fin i da tako stojim u koloni i da čekam. Uglavnom tako vozim sa Joyrideom i nekako to mi je normalan režim vožnje. Ja sam sad u mrtvom uglu u ovom Golfu, tako da ćemo malo samo da ubrzamo, što ADX 125 radi sasvim lepo. Evo, stvari, idem, izvinjavam se, idem desno. Nemoj sad da se gasiš, ajde blag gas. Krenut ćemo za minut, to je za sekundu, pa nema potrebe da se ugasiš. Kako sad? Kuda sad? Pazi, stavili su strelicu levo i desno i sad će neko da skrene ovdje levo u suprotan smer na ovom idiotskom kružnom toku. Mislim, stvarno, ajde, ništa, nije tema za ovaj klip. Kontroliši se. Ajde sad kad si ušao u kružni tok, vozi. Po ovim kockama pojma nemam koliko je klizavo, pogotovo sa novim gumama fabričkim, tako da mi je to malo rizično, zbog toga se ne zalećem previše. Znate da ovo nije moj stil vožnje, ali me nervira ovaj u taksiju što voliko davi, a moram da pokažem šta skuter može, čisto je to. Imam obavezu poslovnu da ovako vozim, da bih ovo snimio. Malo da se provozamo po strogom centru da vidimo kakvo je stanje. Samo ću ja ovdje da isključim start stop. Takvi smo, gospođo, mi na skuterima, svi smo fini. Znači, malo se vozimo ovdje po strogom centru da vidimo kakav je osjećaj po ovoj gužvi. Sad recimo, ono što ja nikad ne radim, jel tako? Malo provlačenja sa leve, malo sa desne strane. Veoma lako na ovakvoj mašini. Neuporedivo u odnosu na, recimo, Joyride. Na ovim usponima, recimo, kada tek treba da krene sa 0 na sat, malo se tu osjeti da je to 125-ica, da to nije ništa pretjerano jako. Mislim, ide 30 na sat po ovim uličicama, nema ni smisla voziti brže od toga, ne bi ni bilo pametno ni bezbedno.
ali opet samo kažem, to je jedina stvar za koju ja primećujem, ne kažem da je mana, da je nedostatak, samo primećujem razliku u odnosu na Joyride ili na tako nešto od 300 kubika. Jednostavno samo treba da se naviknem na takav osjećaj. Možemo sad mi levo, aha, ovo je jednosmjerna, možemo onda ovamo desno, šta ima ovamo. Sad se osjećam kao da vozim Vespu po nekom italijanskom gradiću, po onim uskim uličicama. Lepi osjećaj. Ko ima, ne znam ko ima stop, nisam video znak, ali kad god niste sigurni, pustite ovog drugog, čak i ako nema prednost. Bolje tako nego da nastradate. Semafor, nećemo stojiti na semaforu, idemo desno. To je verovatno bila logika i ovog sa belim vanom. Ne možemo ovdje levo. Nemam pojma ni ja gdje hoću da idem. Šta znam, lepo se osjećam u ovoj vožnji po centru i po ovim relativno uskim ulicama i relativno prometnim. Po ovoj kaldrmi, osjećam da malo onako trese, ali nije ništa strašno. Šta je sad ovo? Ajmo desno. Znači malo se osjećaju te vibracije, ništa katastrofalno. Da možemo da prođemo ovdje, a? Oba! Hehehe, stani. Nemam pojma ko ovdje ima prednost, iskreno, mislim da ja imam. Nisam video znak. I čini mi se da je on ovdje na ovakvim putevima, u ovakvim uličicama, stoji, ok, hvala. Gospođica lagano prelazi sa telefonom u ruci. Čini mi se da je na ovakvim ulicama i na ovakvim putevima on na svom terenu. Pravi mali gradski skuter. Može lako da se provuče, može lako da menja pravac, može lako da se izbjegava nešto što se nalazi na putu i da se onako lomi levo desno bez ikakvih problema. Ja izbjegavam da pretjerano agresivno to radim. Ajde, da ne moram spuštati, mogu požuri. Izbjegavam da pretjerano agresivno to radim zbog guma. Ali može čak i sa takvim gumama kakve su, nije uopšte strašno. Stop. Gasi. Kako mi se ovo sviđa. Pokušavam i dalje da nađem nešto što mi se ne sviđa, verujte mi. Evo, 3 dana kako ga vozim. 166 km. Teško mi ide da nađem neke mane. Ovo je sad deo grada gdje ja ne bih čak ni skuterom dolazio, tek tako da se bez veze vozim, jer znam kakva gužva može da bude i koliko može da bude problematično provući se kroz ove uličice. Znači da baš imam neki neodložan posao i da moram da dođem ovdje, naravno to bih uradio i onda naravno da bih došao skuterom, a ne kolima. Ali sa ovim ja nekako osjećam da nema nikakvih problema provlačiti se ovuda i vozikati se, čisto onako iz zabave, iz razonode. Pa mogu čak da kažem malo i zbog uživanja. Koliko god to delovalo nelogično da neko po ovim ulicama vozi u ovom režimu i da uživa u tome, ima nešto u ovom skuteru što vas tera da uživate dok ga vozite, gdje god da ga vozite. Šta sad uradi? Zašto ljudi voze veliki auto ako ne znaju da ga voze? Da, kao što rekoh, hoću malo i da ga vozim namjerno u ovom režimu i da mu konstantno dižem i spuštam broj obrtaja, jer je i to, koliko ja znam, jedan deo ispravnog razrađivanja mašine. Tako da neću da mu uskratim taj režim, neću da ga vozim samo po otvorenom putu, jer dugoročno verovatno to ne bi bilo dobro za skuter. Meni je svejedno. Za moju reputaciju ne bi bilo dobro. Proklet.
Dakle, te bube na viziru. Sad, kuda ćemo sad? Kuda sad ja hoću da idem uopšte? Jao, nisam te ovuda. Uvek se ovde zeznem. Nema veze, sad ću da okrenem. Kako sad da okrenem? Može ovde polukružno se radi, a? Znate kako se radi polukružno sa ovim? Uop! Na metar prečnika. Ovuda sam hteo. Uiii, tunel, ajde, zatamni se. Zatamni se, hvala. Osvetli se. Ajde. Ajde bre. Magija. Samo da vidimo gdje ćemo sad. Šta ima ovdje? Momci stoje na sred puta. Sad ovdje nije ništa, ovdje je parkiralište, ništa, nema veze. Mislio sam da ima još nešto ovdje, da se još malo provozam, ali nema veze. Idemo polako nazad u gužvu. Sad ćemo možda malo da odemo do Slavije, recimo. Da, Slaviju nisam odavno prošao ni jednim skuterom, tako da eto, mogao bih malo da se podsjetim kako izgleda to divno mesto za nas učesnike u saobraćaju. Idemo. Sad nema on toliko snage da ja onako na bezobrazno presečem ovdje, da pređem preostalih. Bilo bi rizično, možda uz malo navikavanja i uz još malo upoznavanja kako vuče i koliko može i šta može, možda bih i tako nešto mogao da uradim, ali sad ne. Znate šta mu nedostaje sad kad sam stajao na semaforu, to sam zaključio. Nedostaje mu jedan suncobran i jedan ventilator ili klima uređaj. Pošto ovakav skuter ćete vjerovatno najviše voziti po gradu, po gradskim gužvama, stajat ćete na semaforima, na asfaltu, među ovim zgradama i ovom betonu. I ume da bude to malo nezgodno kad je napolju 50 stepeni, a polako nam se bliže ti dani. Eto, za tako neke stvari ja mislim da njemu fali malo nekih uređaja za rashlađivanje. Šalim se naravno, ali ako tražite od mene da mu nađem neku zamerku, eto, mislim to je zamerka. Ume da bude vrućina na ovom skuteru kad je napolju vrućina, zamislite. Šta radi ovaj, hoće li me više? Ova gleda u telefon, pa vidim je u retrovizoru kako vozi. Rekli smo da ćemo danas da se provlačimo, rekli smo da ćemo danas da isprobavamo kakav je u gradskoj gužvi i to moram da radim. Šta ću? To je po službenoj dužnosti. Ako je zeleno, to ne znači da možeš da kreneš, jer je neko drugi prošao na crveno. Jedno od osnovnih pravila pri vožnji skutera, motora i bilo čega drugog što je malo, slabo i nevidljivo na gradskim ulicama i na svim drugim ulicama. Hoću da uđem u Beogradsku, pa onda, ne Beogradsku nego Starine Novaka, pa Beogradska, pa onda Slavija ili šta god, da sam sad lupio, nemam pojma. Symphony ST 200, ako ja dobro vidim. Prilično zgodna stvar za dostavu i prilično pouzdana stvar koliko sam ja video. Šta je sad problem? Možda je ST 200, ali 125-ica vuče malo bolje. Gdje mi možemo da se ovdje provučemo dokle možemo. Pa ćemo da vidimo dalje. Idemo. Kolega sa Insta360 kamerom. Nek se javi ako se prepoznaje. Čisto sumnjam da on sa onakvim motorom gleda recenzije skutera od 125 kubika, ali nikad se ne zna.
Prosto mi je zanimljivo da vozim ovom ulicom, tako da sam namjerno promašio ono skretanje na koje sam inicijalno htio da idem u Starine Novaka i dalje za Beogradsku, tako da ćemo sad ovdje kod Vuka da idemo desno, pa pored DTF-a, izvinjavam se, pored zgrade tehničkih fakulteta, nije samo ETF. Evo vidiš sad recimo, ljudi ovdje pretiču sa desne strane. To nije lepo, to ne sme se radi. Ali kad je ovaka gužva i kada svi stoje ovoliko blizu levoj traci, dobro, u redu je, imaš auspuh, ajde, čuli smo te svi. Strašno. Sjajno je to što pešaci imaju zeleno svetlo, ali mislim da negdje u zakonu piše da ulica mora se pređe na najbrži mogući način, a ne da se šetaš sa telefonom, gospođice, gospođo i svi ostali. Malo je po ovim šinama gadno, sa malim točkom, ali dobro, ništa pretjerano strašno. Možemo da se izborimo nekako i sa tim. Što se mene lično tiče, nije da nešto mnogo i često vozim u takvim okolnostima, tako da ono nije mi baš toliko strašno kad skuter ima male točkove. Retko kad ja u mom svakodnevnom režimu vožnje prelazim preko šina. Ako moram, svestan sam toga šta vozim i kako treba da vozim i onda prilagodim svoju vožnju kako se kaže, situaciji, jeli? Šta ćemo sad, ajde bar duga svetla da uključim da me ljudi vide. Opa, malo tamo, malo vamo, ajmo sad malo ovamo, pa ajmo malo ovamo. Ja ovdje beše ne mogu da idem levo, jeli? Ne mogu, moram pravo kako god okrenem. Sad bi ovdje trebalo da idem, izvinjavam se, trebalo je da uđem u onu drugu traku. Sad neću da se provlačim jer vidim da ni ovi ne znaju šta hoće da urade, autobus hoće nekoga da obiđe. Ovdje ćemo da idemo levo, da malo izađemo iz bulevara i da ponovo malo krenemo ovim lokalnim uličicama. Prilično sam ubeđen da je crveno svetlo, tako da mi nije baš jasno na koju foru ovi prolaze, ali ok. Ti si levo, dobro, da te vidim samo. Sad 125 kubika i start-stop sistem. Ja znam da ne mogu samo da preletim ovdje, nego da moram da lepo isplaniram svoj polazak. Znači palimo ga i krećemo. I usput pazim na... Malo samo ako može sa strane, hvala. I usput pazim na kolegu na skuteru koji je levo od mene. Iza. Da mu slučajno ne presečem put. Ne treba sada se gasiš, ovdje moramo brzo da krenemo. Znači samo je u ovakvoj vožnji povremeno potrebno malo se igrati ovim start-stop sistemom i ponekad ga malo paliti i gasiti. Znači, postoje dva svetla na semaforu, crveno i zeleno. I trenutno je crveno, znači ne postoji nikakva mogućnost da ti je zeleno i da možeš da pređeš ulicu. Šta nije u redu s ljudima? I još me vidi da idem. Strašno. Šta sad ovaj radi? Ovaj se vraća u rikverc. Nemam pojma šta hoće da uradi. Apsolutno mi nije jasno kako brevo stojimo. Šta je ovo? Šta se dešava? Joj, sreća pa ima mali skuter. Hvala. Izvolite proći. Ova gradska vožnja inače ume da umori ovo stani, kreni, start, stop. Daj gas, pritisni kočnicu, pusti gas. Ali na ovome, kažem, čak je malo i zanimljivo. Na neki nenormalan način.
Start-stop sistem, fenomenalna stvar i mnogo mi prija kada stanem na semaforu i on se ugasi i to bude onda tišina. Ništa ne bruji, ništa ne zvrči, ništa ne vibrira. Mogu da odmorim svoj mozak, mogu da čujem svoje misli. Nije kao da je ovo neka glasna mašina i to, ali svejedno mnogo prija. To sam ja htio da uradim. Pošto je on već ovako lepo stao, ja ću samo stanem ovdje. Hvala kolezi. Zeleno? Pita gospođa, je li zeleno, deco? Jest? Kako kome, gospođa, kako kome? Dok jednom ne podcrveni, drugom ne podzeleni, što bi rekla naša stara narodna. Ja nemam pojma koliko još imam baterije na kameri, tako da ako se ne vidimo kojim slučajem, ja mogu da vam kažem da je ovo prilično dobra stvar za gradsku vožnju i da se meni jako sviđa kako se ponaša u ovim uličicama i u ovim provlačenjima. I kao što rekao, hajde da se ne lažemo. Skuter je i pravljen za ovakav teren i za ovakav režim saobraćaja. Prosto vas povuče da sednete na skuter onako u bermudama, u košuljici sa papučama. Umjesto kacige stavite šešir na glavu i naočare za sunce i tako vozite jednostavno kao ovako, kao neka Vespa. Sad što ovdje ne može desno, ranije je moglo. Nema veze. Na sljedećem skretanju ćemo desno. Pa ćemo onda u Kneza Miloša, da ga još i tu proverimo kako se ponaša. I to mu otprilike dođe to što se tiče gradske vožnje. Zeleni venac, Terazije, Slavija. Sam bio na Slaviji? Nisam. Ja, preskočio sam Slaviju, nema veze. Pošto sam zaboravio da snimim onog prethodnog dana provlačenje kroz dve najčuvenije gužve u Beogradu, a to su Autokomanda i Slavija. Evo da to uradim dan kasnije, pa ću samo da ubacim taj deo snimka. Čisto da ostane i to zabeleženo. Kružni tok, trepće žuto na semaforu, ovima ovdje je crveno, tramvaju je dozvoljen prolaz. Nema drugog tramvaja, nema. Ovo sad, dobro, ovo već ne liči na Autokomandu jer realno ovdje je uvijek neki haos i neki gužvanjac, neko ludilo. A sad znači, ako hoćete da budete bezobrazni, možete. Nije nikakav problem i proći ćete, provući ćete se nekako. Ovamo neće moći. Koji je ovo 47-ica, on će da ide pravo prema Slaviji, tako da mogu ja da ostanem i ovdje negdje. Ovi su malo bezobrazni pa se iz ove trake ubacuju preko reda, to nije lepo. Što je sad bilo? Što je sad bilo? Ne može pravo prema Slaviji. Neki protest u toku. Ok, podržavamo. Sve ok. Luda kuća, ali dobro, šta se radi? Ništa, sad ćemo neplanirano da krenemo ovamo prema Južnom bulevaru,
pa ćemo da vidimo kako će to da deluje. Pa što se ja provlačim na skuteru, a onaj na bajsu se ne provlači. Joj, kako me ovaj skuter oduševljava, ljudi moji. I kad sve ovo uradim još i onako bez puštanja nogu kao bonus neki, koliko je to lep osjećaj. Pa dobro, nije ni ovo loše. Ovdje će biti veća gužva nego na autokomandi. Samo pazim na ovim raskrsnicama jer u svakom trenutku neko može da smisli da baš tu hoće da skrene levo i to onako naglo. Tako da moram malo da budem pažljiv. Što se tiče stabilnosti, kao što sam i pretpostavio, što se više navikavam i što ga više vozim, sve je lakše održati ravnotežu pri malim brzinama, ne spuštati noge pri nekim sporim manevrima, pri zaustavljanju ili onom skoro zaustavljanju, da tako kažem. I dalje mislim da je TG400, na primjer, malo stabilniji, da je malo intenzivniji taj osjećaj stabilnosti, ali i ovaj je prilično dobar. Pazi ovo, za sečenje guma dušu dalo. Ulica Krunska, hvala svima. Znači, za ovako neki bezobrazluk i bahato i agresivno provlačenje po gradu, zašta neko možda i kupuje skuter, ne znam, čuo sam, pričali mi ljudi. ADX 125 deluje kao prilično dobar izbor. Ajmo Kneginje Zorke. I sad šta ćemo? Kako ćemo drugačije nego ovako? Samo ćemo da uključimo duga svetla da nas bolje vide u retrovizorima. Svi ovi dobri ljudi. I u nekom trenutku ćemo samo malo da se tu sklonimo. Pa ćemo desno na Slaviju. Da li možemo tamo ima jedan motor već u levom delu trake, tako da ja ne bih imao gdje da stanem. Ovdje već neće se provlačim. Iz principa, sad više nije u pitanju to da li ovaj skuter može ili ne može, vidjeli smo da može, ali neće stvarno da preterujem i da budem budala. Kao recimo, ajde, joj što, kako zna se ugasi u najgorem trenutku. I evo da prođemo i Slaviju, da ispunimo obećanje. Sad, gledaj levo, gledaj desno, gledaj ispred, iza sebe. Izvolite gospodine. Gospodin, hoće desno, neće desno. Ok. Dobro, nije bilo strašno. Autobus je bio jači od mene, tako da i realno imao je prednost, tako da morao sam da ga pustim, hteo ne hteo. I sad, da li ćeš da prođeš? Hteo je.
upadamo u gužvu i ponovo nas baš briga za to, jer ovdje ima sasvim dovoljno mjesta da se mali ADX 125 provuče. Ajde PG. Eto, da ne bude da ja ne umem da vozim ovako. Umem, samo ne radim to jer nemam razloga. Udahnite duboko, zadržite vazduh dok ne prođemo pored ovog smrada. Tako. U stvari, zašto ja stojim ovdje? Zašto ja čekam u koloni? Sorry, hvala. Ne može se prođe sa velikim motorom ovako. Da izađemo u susret kolegi, ovaj sa glovom, da li gleda preko levog ramena, da li će da prođe ovamo, to ne znamo. Sad razmišljam da li idem u Kneza Miloša, da li da idem desno u Nemanjinu, ovako, pa ćemo da vidimo dalje. Sad je ispred nas u koloni jedan BMW X5, na primjer, i ja mislim da pored njega ne mogu da se provučem nikako. Mogu da probam, ali ajde, neću ni ja da budem previše bezobrazan i previše da rizikujem. Ne moramo smo da stignemo prvi, kao što rekoh. Testirali smo dovoljno neke stvari, tako da može nešto da ostane i neistestirano. Samo ćemo da vodimo računa o gospođi u Mercedesu ispred, koja vozi levom rukom, desnom drži telefon. Ko zna šta može da uradi. Sad, ja nemam 300 kubika, ali mogu malo da ubrzam. Zadovoljavajuće za ovakav skuter. Veliki broj drugih vozača skutera i motora u gradu, tako da osim što ovi u kolima moraju na njih da paze, moram i ja. Jer samo mi izlete ni otkuda, tako da to je ono što sam govorio u jednom od prethodnih klipova. Bilo je malo hladnije vreme i prokomentarisao sam kako moram da vodim računa kada malo bude otoplilo, da ću morati mnogo aktivnije da gledam retrovizore upravo zbog ovih i ovakvih X-Max. Ja toliko X-Maxova viđam po gradu, ja ne znam da li ih Yamaha deli besplatno ovdje po Srbiji ili o čemu se radi. Znači, stvarno, kao da je besplatan skuter, toliko ih ima, toliko se voze. Ovo je onaj što je kočio na svakih 20 metara, sad mu se žuri da prođe kroz crveno. Sad opet ne ume da da gas. Nije bilo baš najbrže preticanje ikada, ali izbjegavam i dalje da dam pun gas. Ne zamerite. Sa slušalicama dok vozi, bravo majstore. Puni su putevi ludaka. I mora mnogo da se vodi računa. Ja mislim bukvalno pored kojeg god automobila prolazim, nebitno u kom smeru, gledam u vozača, gledam mu oči, gledam šta radi. Iznenadili biste se šta sve može da se vidi tako i šta sve ljudi rade dok voze, a da to nije sama vožnja. I tako, drugari, izađe smo mi iz gradske gužve, idem ja sad polako prema kući. Ovo je bio još jedan deo super testa skutera Sim ADX 125. Po svim putevima, po svim terenima i u svim režimima vožnje. Ostalo mi je da ga istestiram i u noćnoj vožnji, to nisam siguran da li ću imati vremena, ali daću sve od sebe. Vidimo se mi ponovo u narednom klipu već sutra.
Neću sad ništa da obećavam po pitanju teme, ali bit će vjerovatno nešto korisno. Ako ništa drugo, još utisaka koji će da se do tad malo nakupe i slegnu, pa da još malo pričamo o ovom skuteru. Pozdravljam vas, vidimo se, ćao.